kućni ljubimci. Pepa i drugari su u školi. Deco, sutra je izbor za najboljeg kućnog ljubimca. Donesite ljubimce u školu. Ko pobedi, osvaja zlatnu medalju. Ja ću da donesem svoju zlatnu ribicu. Ja ću da donesem svoju štap bubu. A ja svog guštera. Ja ću majmunčeta. To nije prava životinja. To je lutka. Nije lutka. To je majmunče. Baš mu se sviđaš, Deni. Zoe može da ponese svog majmuna ako hoće. Ne zaboravite, deco, ko ima kućnog ljubimca. Neka ga donese sutra u školu. Veče je pred takmičenje kućnih ljubimaca. Pepa i Suzi spremaju ribicu Zlatu. Dobro se najedi, Zlato. Sutra je važan dan. Ja ću da ti izglancam akvarijum. Divno. Pedro priča sa svojom štap bubom. To je insekt koji liči na štap. Ti, drugar, sutra ideš sa mnom u školu. Izabrat će najboljeg kućnog ljubimca. A to ćeš da budeš ti. Edmond slon priča sa svojim gušterom. Evo ovako. A sad ti to uradi. Zoe zebra priča s majmunčetom. Ti jedva čekaš takmičenje, majmunče, jel da? Ne zaboravi da budeš dobar sutra. Nemoj da budeš nevaljali mali majmun. Danas je izbor za najboljeg ljubimca. Madam Gazelo, a ko će da proglasi pobednika? Doktorka Hrčak. Zdravo svima. Zdravo! Jao, kakve divne ljubimce imate. Kakva vesela ribica. Kako se zove? Zlata! Sreli ste se već ranije? Vidite kako se sjaji akvarijum? Ne. Šta Zlata voli da radi? Voli da pliva u krug i kaže ovako. Divno. A ko je ovo? To je moja štap buba. Kako se zove? Steven. A šta on ume da radi? Ume da liči na štap. Zapanjujuće. O, a kakva je ovo životinja? To je moj gušter. A kako se on zove? Hemidactylus frenatus. Edmond je mali pametnjaković. Aha, i šta on radi? Ovo. O, sledeći. Majmunče. Zar treba da stoji naopako? Da, on tako spava. Aha, baš je sladak. I ja sam donela svog ljubimca, kornjaču Tidlsa. On voli da se penje na drveće i da... Ko je pobednik? Da, ko dobija medalju? O, medalju osvaja... kornjača Tidls. Doktorka je dodelila medalju svom ljubimcu. To nije fair. On je vaš ljubimac. O, ne, to je medalja za najbolju kornjaču. A medalju za najbolju ribicu osvaja ribica Zlata. Ura! Medalju za najboljeg guštera osvaja gušter. Ura! Medalju za najbolju bubu koja liči na štap osvaja Steven. Ura! A nagradu za najboljeg majmuna... Doktorko Hrčak, on nije pravi majmun. On je igračka. Medalju za najbolju igračku osvaja majmunče. Ura! Ali, doktorko Hrčak, ko je najbolji ljubimac? Svi su najbolji, tako zdravi i veseli. Baš su slatki.